Ako ti gledamo taktički i kvalitetno, mislim da smo odigrali tu utakmicu jako, jako dobro u Minhenu. Ok, greške se dešavaju, pogrešim, lopta još do tada odlazila još 3-4 puta okolo, pa nije ni bitno, nek sam pogrešio, ali mislim da je Crvena zvezda baš tu utakmicu odigrala moćno i dobro i kvalitetno. U svim aspektima, znači taktički, znali smo šta hoćemo, da ćemo sa brzim kontrama doći do našeg cilja, da držimo i pokušavamo ih nadmudriti u tome i mislim da smo uspjeli. I onda je taj bio pas, ne znam, ja dam Bini, Bina daj i Darko zatvori na drugu stativu. Bila odlična akcija, a drugu neću ni pričati, Deo završi to. Jer Deo ima to. Deo kad je bio u formi, onda završi samu utakmicu. Znači daš mu loptu i onda on to završi. Koler je trčao. Pokušavao da trči. Da, za njim, ne znam, lopta povratna od Darka, ne znam, bila neka, presekli smo neku loptu, ako se dobro sjećam. I onda Deo ode sam i da gol.